to da. To se kako za. Ne znam se mi za ovo. Ja znam kako mogu. Ništa da. Žen da gledam. Da, kamer. Što sve kone. Da, ovo iz ove. Što da, baš ti gledali. Staze, baš i gadno. Ovo to što je uz. Da. Ovo što je sve izraslo na stazi. Da. To nikad nije bilo tako. Uvijek je bilo skroz belo. Da. A sad je sve zaraslo pravo. To što niko to... A čije je to vlasništvo? To je spasino. Pa ne znam, ne znam sve. Ali on vodi računa o tome, pa je to kao i bilo njegovo. Sad ne vodi niko što računa o tome, tako da... Ne vidimo, da ovdje je. Mico! Šta je, ovo je galop, jel? Nije, ovo nije pun galop, ali je neki ubrzani kent. A tamo je bio i jedan trunak u slabijem galop. A što ga ovdje ne pustio, taj galop? Mico, pusti galop malo! Ajde galop! Kako sad? Šta mu to znači nego brza? Pa gledaj i ovaj žužo. On trči za njima, znaš. Nemoj da. Non stop trči. Non stop. Srce moje pano. Ajde pustite te snimi tata galop. Ne mogu ovo se, ako nešto mi te... Evo ga, je to sad galop? Još nije. Pusti na onom pravcu, to će sigurno hteti. Ona inače hoće da povuče tamo, na onom pravcu da ide non-stop galopom. Možda sigurnije tamo? Pa, zato što hoće brže prođe krug. To je znak. Stalo na kraju, brzo ide da što pre završi. Nemoj mi da priča. Ovdje se smora, na početku burgove. Kada ide tamo, onda kad znaju da su blizu... I znaju da je kraj, ubrzaju kao. To da. Pa vidiš ti, ja uvijek kažem da je to mučenje za njih, a Mica kaže ne vole. Vole se strče. Dobro da se strče, ali ne baš. Ne baš strče. To minje isto, stalno tugo je zahvaljeno. To im je teško. Pa jest. Mislim, nije im sigurno prirodno da im jako lupa na leđima dok idu. Da, hvala. To sigurno da nije. Evo, ovo je galo sad. Isto nije puno, ali... Tako nešto. Nasme, pa i meni je frka da je pustim na ovu. Ne znam da li mogu da zadržim. Ne, nije toliko strašno, nego mi... Strah mi da ne poleti i sletam, jedno onda pa sam pala kako treba.